Imamo li snage da se kao društvo izborimo sa posledicama tragičnih događaja, identifikujemo uzroke stanja koje je izvelo na ulice hiljade ljudi, možemo li uspostaviti sistem vrednosti koji će od Srbije napraviti bolje mesto za život? Teme su o kojima razgovaram sa Zdravkom Ponošem, liderom pokreta Srbije Centar Srce. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Odmah na početku da prokomentarišemo sednicu Skupštine. Ona je i počela na zahtev opozicije. Opozicija je tu bila jedinstvena, ali tako, bar u tom zahtevu da se održi sednica Skupštine. I sad, kako se vama čini svega ovoga što slušamo ovih par dana? Šta je ova sednica Skupštine i da li je ono što je trebalo da bude? Pa sudeći po svemu nije. Očekivanje je bilo da vlast izađe sa malo pomirljivijim tonovima za početak, bar da se spuste tenzije. To je tražio deo opozicije, što ja ne mislim inače da je samo po sebi blagotvorno, ili da proba da obrazloži šta je to urađeno u saniranju svega onoga što se desilo, jer sad možemo da se bavimo samo posledicama u ovoj situaciji i da analiziramo uzroke da se nešto slično ne bi desilo. Ništa od toga nema, kao što smo videli. Ministar policije navodi i hronološki ređa događaje masovnih pogibija od 1987. kada je on išao verovatno u osnovnu školu ili što tako. Kako će nam to pomoći? Neki od tih pogibija, slučaj Kemendi je bio teroristički akt, to nema veze s ovim. Mi se danas uočavamo sa posljedicama lošeg vladanja koje je otrovalo društvo. Mi smo bolesno društvo, to treba da se ozdravi. Ovakva sednica Skupštine neće doprineti tom ozdravljenju nimalo. To je sasvim sigurno. Druga dimenzija te Skupštine ili nešto što je moglo da se desi, a to je otvaranje pitanja odgovornosti na svim nivoima. Ni toga nema. Ovde se ljudi bave pričom šta su sve radili u svojoj karijeri, čega su sve ministri bili, zašto pozivaju na neki protest, pa kako će to da pomogne? Kad kažete pozivanje na odgovornost, opozicija je iznala neke zahteve organizujući proteste, jel tako, građana, Srbije protiv nasilja, i tražila odgovornost određenih ministara. Međutim, u odgovoru koji slušamo u Skupštini, u stvari imamo stalnu odbranu, jel tako, tih ljudi i rečenicu sistem nije zakazao. Pa sistem jeste svakako zakazao, tu nema nikakve dileme. Ja mislim da je parlamentarna opozicija koja je artikulisala ove zahteve koji su bili smisleni u tom momentu, pokušala da artikuliše to raspoloženje narodnog gneva. Narod izašao na ulice, na što je s tim trebalo da se uradi. I to je za taj prvi miting, izlazak, verovatno bilo primereno. Ponašanje režima je prouzrokovalo da je taj miting počeo da raste. Sledeći je bio brojniji, ovaj prethodni je bio veličanstven i svi su bili mirni. Najava režimskog kontramitinga je razlog da sledeći narodni bude još veći. Ništa nije urađeno kako treba. Opozicija, mislim da sad ima sve razloge da drugačije artikuliše raspoloženje naroda. Te zahteve treba podići. Oni koji su traženi bili su razumni, bili su minimalni i od njih ne može da se odustane. Ono što vlast pokušava osim da hrabri svoje glasače, svoje sledbenike sa ovim mitingom, pokušava i da oslabi taj bunt i odnosno da razjedini opoziciju ili sve one koji su ustali protiv ovakve vlasti, tako što je jedan deo onih koji su na desnom krilu instrumentalizuje i usmerava da kažu da je supstitucija za narodni gnev litije, koje su ove spasovdanske, koje su slavske, ovde ne može da se slavi, i da to bude na neki način defuzioniranje tog gneva. Druga dimenzija, isto tako čini mi se na desnici, a delom i na levici, je bit će izbori. Pa šta ako će biti izbori? Šta će nam izbori u ovakvoj situaciji pod ovakvim uslovima? A na ovom građanskom ili proevropskom delu spektra pokušava da usmeri deo ili se neko već upecao na to koji kažu da, dobro, važno je da imamo izbore i ajde da vidimo da imamo neke male pobede. I mala pobeda je da promenimo REM. Kome trebaju male pobede? Pa nije narod izašao zbog malih pobeda opozicije, nego zato što ima problem sa sistemskim stanjem u ovom društvu. To nikakva promjena personalna u REM-u, na RTS-u, u dva, tri ministarstva, to ništa ne rešava. I izbori ovim uslovima ništa ne rešavaju, naravno. Vi kažete podizanje zahteva. Međutim, da li očekujete da neki od ovih koji su već postavljeni, s obzirom na ovo što smo čuli u Skupštini, to je bilo i moje pitanje između ostalog, budu ispunjeni? Da li će neko preuzeti tu odgovornost? Imamo jednog ministra
koji se povukao, ministar prosvete. Ja sam čuo da je taj ministar se povukao uprkos tome što mu je sugerisano da to još uvek ne radi, zato što je to za njih igra politika, nije pitanje odgovornosti. Inače, onaj ko stvarno ima obraza i morala, taj ne nudi ostavku, taj jednostavno ostavi i ode. Da ima toga. Toga nema u ovoj vladi, očigledno. Ja mislim da je strategija ove vlasti da nakon ovog mitinga na koji će dovesti, koliko znam, 3600 autobusa, to znači da planiraju da dovedu do 180.000 iz unutrašnjosti, što naravno neće uspjeti, a proglasit će da je bilo 300.000, jer im je najvažnije da bude toliko, a da pacifikuju koliko mogu s leva i s desna ovaj narodni bunt, da nekako došlepaju stanje u društvu bez nekih većih ustupaka do Vidovdana, a posle dugodišnji odmori. To im se ne smije dozvoliti. Zahtjeve treba podići. Ovi zahtjevi više nisu dovoljni, jer više ništa ne znači to da nemate jedan reality, imat ćete drugi, da nemate neku zekićku, imat ćete neku drugu zekićku, to ništa ne rešava. Ono što jeste rešenje, to nisu ti iskamčeni ili milosrdni izbori na jesen. To su pravi izbori, ali za prave izbore treba neko drugi da ih raspiše. Kao što Zoran Panović iz Demosata ispravno primećuje, ova vlast se održava, odnosno Vučić se održava tako što vlada onemogućavanjem normalnih izbora. On nikad neće omogućiti normalne izbore. Da bi imali normalne izbore, nama treba prelazna tehnička vlada na period od 6+ mjeseci. I imamo dovoljno vremena za to do normalnih i redovnih lokalnih izbora. Mm. Za to vreme može da se uspostavi kakav takav elementarna klima za normalne izbore. Kako dolazimo do prelazne tehničke vlade? Pa tako što postoji pritisak na ovu vladu da je shvatila da je vrag odnio šalu. Ima još jedna stvar. Dogod imate generalnog sekretara vlade koji je u stvari koordinator uličnih bandi, to smo vidjeli u Pančevu. On nije naravno komandant, on je koordinator, komandant je Vučić. Dokle ovdje nema normalnosti. Zato nam treba i specijalni javni tužilac, ne ova žena koja je predremala, koja je u zimskom snu od kad je tu. I taj javni tužilac protiv organizovanog kriminala mora da ima međunarodnu zaštitu i podršku. Ova stvar ne može da se prevaziđe ovako. Ovi potresi koje mi imamo u Srbiji u stanju su da zapale varnicu, kao što se dešava u Priboju. Bez obzira što to verovatno nije međuetnički motivisan incident, odnosno nasilje, pogibija, ali to pokazuje koliko je tamo rovito posle ovih 10 godina ovakve vlasti čovjeka koji je pretio 100 za 1. Ako u Srbiji ta varnica se pretvori u plamen, može za čas da plane region, a na tom plamenu može neko drugi da ogreje vatru. Mi sigurno nećemo da se ogrejemo kao nacija. Vi se sad sve što pominjete da je potrebno da se uradi, su u stvari promjena kompletnog sistema. I kažete, do toga možemo doći, nije dovoljno neke male pobjede, kažete i neke promjene ljudi u određenim institucijama, potrebna nam je prelazna tehnička vlada. I opet kažete, ja vas pitam kako da dođemo do toga, vi kažete pritiskom javnosti. I sad, mnogi kažu, evo zašto novinari stalno pitaju da li će se održati masovnost ovih protesta. Vi ste rekli da će ta masovnost zavisiti od poteza onih koji su uzeli odgovornost da vode proteste. Kažete, zahteve treba podići. Ali mislite da se time održava masovnost da bi se ispunili ovi zahtevi, da bi loš sistem bio promenjen i da bi se došlo do te tehničke? Kao što rekao, nije opozicija izvela narod na ulice. Narod je na ulici izvela vlast svojim nečinjenjem ili lošim činjenjem. I svaki put su, čineći loše, podizali masovnost ovih protesta. To naravno ima svoje limite. Velika je odgovornost na opoziciji da to ne upropasti nekim neodmerenim gestom ili spremnošću. A šta bi bio neodmeren gest? Pa to da kaže, ok, ajde da promenimo REM i da se razilazimo. Mislim da se pristane na neko od ovih zahteva i da se onda stane? Da se pristane na mrvice sa Vučićevog stola. Da se kaže, ajde da smirimo stanje, da se više ne svađamo. Čuli smo i takve zahteve sad u Skupštini. Pa vlast ima odgovornost da smiri strasti. A vlast izvodi, kao što rekoh, blokira Srbiju u petak, blokira život u zemlji. Ko će da leči ljude to popodne? Ko će da obavi posao u javnoj upravi taj dan? Oni zaustavljaju rad u Srbiji, zaustavljaju život da bi doveli na poklonjenje Vučiću, kome je skrhano samopouzdanje. Povidjeli smo šta mu se desilo u Pančevu. Zar oni smiruju strasti? Ali to je obaveza opozicije. Obaveza opozicije je da artikuliše raspoloženje većinske javnosti. Većinska javnost je nezadovoljna. I oni koji su bili i glasači SNS-a, sad su se preispituju pa kažu, pa djeca nam ginu. Da, ako je većinska javnost nezadovoljna, da li bi onda izbori bili dobri za ispunjenje tih zahteva o promjeni sistema i da li bi poljuljali vlast? Pa izbori u ovim uslovima ne trebaju ni narodu, ni opoziciji.
Mislim, zato, ja kad bih govorio šta je najbolje za Srbija centar, partiju koju mi sad pravimo, to bi bili izbori što pre, jer bi nas to uvelo u skupštinu, jer kao što vidite sad, mi ne učestvujemo ni u organizaciji protesta, jer su kolege iz parlamenta... Ali učestvujete u protestu. Pa naravno, učestvujemo kao i svaki drugi građani, podržavamo to. Ne učestvujemo u organizaciji, jer je to sad zatvorno u ekskluzivnom... Ali bi vam odgovarali izbori što pre, ali ste u jednom trenutku rekli izbori su... Ali to bi bilo kratkovido i egoistično, to bi bilo dobro za naš partijski interes, ali to nije dobro za ovo društvo, nije dobro za ovaj narod. I zato je bolje da uradimo nešto što je javni interes. Javni interes je da se stvore uslovi za normalne izbore, a ne za bilo kakve izbore koji služe za to da Vučić i njegov režim skinu krvavo odelo i da obuku čisto. Još jedno. Kad pominjemo izbore, sad postoji neka inicijativa, odnosno neki predlažu da se ponovo podigne cenzus za ulazak u parlament. Mislim da bi to... Pa to je isto jedno od pitanja koje služi za odlačenje pažnje. Izbori na jesen, dosta nam je REM, spustimo tenzije, cenzus 3, 5, 7, 15%. Šta to menja? Pa ok, vlast ima mogućnost da to radi. Ali kao što rekao, ova vlast nikada neće organizovati normalne izbore. A bez normalne vlasti mi ćemo uvek ostati da dotavorimo. Mi ovdje smo jedno centralno azijsko društvo sa ovakvom vlašću. Nećemo je moći promeniti bez normalnih izbora. Za normalne izbore treba nam prelazna vlada koja ima mandat da pospremi stanje u društvu elementarno i stvori uslove za izbore. I dobro, evo, ja se opet vraćam na pitanje, a kakve su šanse da mi imamo tu prelaznu vladu? Takve uslove o kojima vi pričate? Pa zavisi od toga koliko će biti pritiska javnosti na ovu vlast i da li će režim da to dodatno generiše svojim nesuvislim i ovako bahatim potezima i ovakvim oslovljavanjem premijerke koja je postala stručnjak za vređanje opozicije i šamaranje mikrofona i odnosno koliko opozicija neće da razočara građane svojim nerazumnim pristajanjem na bilo šta. Znate, imate Vučića koji kaže da mi treba da vratimo smrtnu kaznu. Pa mi treba da vratimo pravo na život u Srbiji. To je pre svega. A on zna da je to muzika za uši za neke od njegovih glasača. Pa za većini građana Srbije, gotovo svima, ukinuto je pravo na normalan život. Ajde da krenemo odakle. Pa će biti manje onih za koje se preispitujemo, pa da li zbog toga što je uradio, da li je dovoljno to da provede neko vreme u zatvoru. A mislite li da su ovi događaji poljuljali? Kažete, mnogi se sada možda glasači se nas preispituju. Da li je sve ovo što se dogodilo od 3. maja do danas poljuljalo čvrstinu vlasti i vladajuće strane? Pa to se vidi na svakom koraku. Vidi se po tome što neke od perjanica ove vlasti ovih dana imaju neki novi narativ koji je kratkoročno, verovatno. Vidite u tome što je Vučić otišao posle nekoliko nedelja da otplače nešto. Vidite po tome kako je bio nepovezan njegov nastup u Pančevu. Vidite po tome kako su satirivali ljude koji su silom doveli tamo ili uz neka obećanja držali se u kautoru. Vidjet ćete ih sad na ovom mitingu njihovom u Beogradu. Vidjet ćete na toj skupštini koje prave 2 dana posle toga. Vidjet ćete na pokušaju da manipulišu sa litijama. Videli ste na pokušaju šta rade sa saborom SPC-a. Vidi se na svakom koraku. Vidi se po tome kako izgledaju njihovi sad jutarnji programi u redovnom izdanju, ali sa malo pogubljenim redovnim učesnicima na Pinku i na Happy-u. Na svakom koraku se to vidi. Neki glasači SNS-a su poljuljani i to ozbiljno. Ima ljudi koji misle da je Vučić praktično pao s vlasti već na prošlom mitingu, da nije bilo nikoga da uzme tu vlast. Ja to ne mislim. Ja mislim da se vlast ne uzima na ulici i ne treba. Mi treba da stvorimo uslove za normalnu tranziciju. Znači, mi smo sad na jednoj raskrsnici, stvari mogu da odu dalje u konfrontaciju, i rekao sam šta to možda znači, ili mogu da idu u jednu mirnu tranziciju vlasti. Tranzicija vlasti je samo put ka normalnom društvu. A posle toga su redovni izbori, odlaze razne garniture, ali imamo normalno društvo. Nama sad treba mirna tranzicija ka normalnosti. A da li će Narodni pokret, čije formiranje najavljuje predsjednik Srbije, značiti sada jedan novi početak i jedno prepakivanje, ajde da kažem, i Srpske napredne stranke i koalicije koja je na vlasti? Kao što rekao, to je samo slačenje krvavog kombinezona, ništa drugo. To je u stvari novi naziv za koaliciju. Po tim brendom SNS-a ova vlast ne može više ništa da uradi. Oni moraju da se presvuku, to će da urade tako što će imati par ovakvih personalnih akvizicija kao što su imali i to će biti to. Ima još jedna važna stvar koja se dešava ovih dana, sav ovaj pritisak na ulicama, nezadovoljstvo, narodni bunt. Znate, kad imate skoro 200.000 ljudi na ulici koji su nezadovoljni vlastiću, svako normalno se
preispituje. Ja mislim da i oni koji imaju ili biznis, ili političke, ili geopolitičke interese iz inostranstva u našem regionu i u Srbiji, treba da se preispitaju isto tako i da vide da li sa ovom vlašću mogu da urade išta više od onoga što su se dogovarali. Ja mislim da to što su dobili, dobili od njih. Više nemaju šta da dobiju, sad s njima mogu samo da izgube. Na kraju samo da vas još jedno pitanje da postavim, a to je, pominjali smo i litiju 25. maja, i miting Nade, jel tako, kako ga naziva vladajuća koalicija, koji će biti održan u petak, i nastavak protesta Srbije protiv nasilja u subotu, i svi strahuju da bi moglo da dođe do nekog nepoželjnog ishoda, nekih incidenata i nasilja. Odgovornost je na režimu. Ovom narodnom protestu koji se desio već 3 puta nije postojao ni malo naboja ni volje za nečim takvim. To se videlo po svemu, to se videlo po tome što iza sebe taj narod ne ostavlja ni Bačan Papirić. To nisu ljudi koji su krenuli da se biju, a poveli su sa sobom, jer se vidi po tome što su poveli sa sobom decu, kućne ljubimce. Oni su krenuli da izraze svoj protest. Da su razumeli, nisu to ljudi koji su spremni da razbiju prozor na državnoj instituciji, koji su spremni, ne znam, nekoga da vešaju. Oni su nezadovoljni, osjetili su to kao građansku dužnost. Oni koji su dovedeni silom u Pančevu i koji će biti dovedeni sad, 26. i oni koji su tu zato što postoje oni crnokošuljaši s kojima rukovodi generalni sekretar vlade, eto je neka priča. Vlast ima svu odgovornost u tome da li će ovo ostati mirni protesti i da li će nešto drugo da eskalira. Ovaj korak koji čine prisilnim izvođenjem svojih sledbenika ili ucenjenih, napravili su korak u pogrešnom, veoma rizičnom smeru. Hvala vam na ovom razgovoru, pratit ćemo sve ove događaje. Hvala vam.